Tijana Jurić je samo jedno dete koje je izgubilo život zbog takvih grešaka celog društva, svih nas. Mi odrasli nemamo pravo na to, pogotovo nemamo pravo da pravimo greške gde te greške plaćaju naša deca. Tijana je dala svoj život da bi svima nama otvorila oči i pokazala gde smo pogrešili. Pokazala je da smo mi roditelji bili bezbrižni i sigurni, da je su jedno malo mesto u Srbiji gde mi kao porodica poznajemo sve ljude, ne može ništa desiti. I onda shvatiš da to zaista nije tako. Tijana nas takođe upozorava da o deci, svi mi, pogotovo mi odrasli, mi roditelji, moramo mnogo više da brinemo. Preko 98%. Da bi na moj znak svi ovde sa trga pustili u isto vrijeme balone da leti, na taj način poslao jednu jasnu poruku svima ovde iz centra Novog Sada. Sačekat ćemo još malo da se balone pripravi. Evo ovde Aleksandra, ovde vidim. Evo izvolite. Evo ovde. Ajmo Aleksandra. Tu. Nećemo svi dobiti. Evo dele, možda ćemo još dobiti. Jedan, dva, tri.